Ukoliko razmišljate o kućnom ljubimcu, posebno ako je to pas, onda vam preporučujemo da dobro pratite sljedeći razgovor. Marija Marjanović i Nikola Urošević napisali su knjigu Moja prva šapa, koja je namenjena svima koji imaju psa ili tek žele da ga udome. Ova knjiga može da vam bude od velike pomoći od onog trenutka kada dobijete želju da nabavite psa, a kako tačno i šta ćete sve naučiti zahvaljujući onom što je u njoj napisano, to će nam upravo otkriti autori knjige Marija i Nikola. Dobar dan, dobrodošli. Moram da otkrijem svoj utisak. Ovako, dok sam prelistavala, rekla sam i podelila sa vama da moje deca žele kućnog ljubimca, ali da zbog načina života trenutno nisam u mogućnosti da najbolje pružim tom psu. I onda kad sam prelistala, kažem, Bože, kako je napisano da čovjek zaista poželi da nabavi psa i da sve je objašnjeno ovde, nema greške. Pa potrudili smo se da... Kako ste došli na ideju da zaista do svih detalja, evo ja ću neke delove da izdvojim, eto, ima i ta dnevna rutina čak, nema, kad kažem nema greške, sve je napisano od jutra do mraka. Pa, s obzirom da smo i mi vlasnici 3 psa, potrudili smo se da svaki budući vlasnik, da kažemo, ili neko ko je već udomio psa, ono što mu je neophodno da zna pre nego što uzme psa ili ako ga već ima, je glavna ta dnevna rutina zapravo, odnosno kako funkcioniše život jednog psa. Moja prva šapa knjiga je prvenstveno napisana za sve one vlasnike koje razmišljaju, zapravo koji razmišljaju da uzmu psa ili zapravo hoće porodičnog psa ukoliko je porodica u pitanju, ali ipak i za one koji imaju psa ili hoće da ga uzmu iz prihvatilišta za pse. Da. Nikola, koje su to najčešće greške? S obzirom da ste vas dvoje edukatori vlasnika pasa, a to činite upravo i ovom knjigom, koje su to najčešće zablude svih budućih vlasnika i pre nego nabave kućnog ljubimca, a onda i kada se odluče da upruže svoj dom? Pa, obično je da kažemo taj izlazak napolje najveći problem, a onda kada se ljubimac nabavlja detetu, a u stvari roditelj kada kupuje sebi još jednu ili udomljava sebi još jednu obavezu, jer dete, kao što malo pre smo pričali, sve će on to super da ga mazi, pomazi, ali kad treba da se ustaje u 7, u 6, to je već nastano mali problemi kad treba više puta da se izlazi napolje. Onda uopšte ta dnevna rutina, malo pre što si spomenula, jeste sad ti problemi da nastanu najviše vlasnici, jer vlasnik, ok, pročito je negde, treba 2 puta napolje. Pa nije baš, kad je štene malo, ne može ono da trpi toliko i onda ga je potrebno izvoditi češće ili mu obezbediti, da kažemo, neki uslove, pelenicu ili nešto i navoditi ga, jer ono još uvek ne zna šta je pelena i čemu to služi, a mi smo tu da ga malo usmerimo i prilagodimo da može da je koristi i kako da ga koristi. I cela knjiga je zapravo podeljena po poglavljima od samog početka nabavke psa pa do kraja i možemo da izdvojimo brojne, dakle, motivacija za dobar početak, važni simboli, kakav vam je način života, kupovina i usvajanje psa i tako dalje, ali ono što je meni privuklo pažnju jeste da pas nije igračka. Imate posebno poglavlje upravo posvećeno Marija tome. To je veoma važno. Zašto to kažem? Zato što pas je živo stvorenje, znači nije igračka. Svi psi osjećaju bol, stres, strah i patnju. I to je jako bitno. Ono što roditelji, ukoliko pas ide u porodicu, da kažem, treba da obrate pažnju, jeste da po zakonu naše države Srbije vlasnik psa mora biti punoletno lice. Znači, ne može roditelj kupiti psa detetu, nabaviti, već kupuje sam sebi, odnosno nabavlja. To je jako bitno. Tu moramo biti svesni odgovornosti, znači da se držimo nekog odgovornog vlasništva psa, zapravo njegove dobrobiti, njegovog stanja, da nije dovoljno psa samo nahraniti, nego mu treba posvetiti određeno vreme, a da pričamo o tome i trening i brigu, veterinarsku brigu i odgovarajuću obuku. Ljubav, pre svega ljubav, koju oni vraćaju zaista stostruko. Nikola, također vidimo razne komande koje ste ovde opisali, dakle kako trenirati psa da bude poslušan, pa je tu komanda sedi, komanda lezi, komanda čekaj. Zaista ste se baš do svih detalja. Potrudili smo se da neke osnovne potrebne stvari objasnimo vlasnicima kako da nauče svoje štene. Jer obično, kada oni krenu, to ide ponavljanje, uzaludno sedi, pa pas posle 100 puta sedne. Pa da ne bi bilo takvih problema, podijelili smo same i komande u knjizi da otkrijemo na 3 faze. Da kažemo, jedna faza je navođenja kad
ga upoznajete sa našim srpskim jezikom, šta znači sedi, i kad ga navodite u određeni položaj, pa kad imenujete i kad ubacujete taj signal. Na kraju da samo pokažete signal, pa i nebitno na kom jeziku pričate, čim pas vidi signal za određenu komandu, on će da je izvrši. Ali možda kažete sedi na kom god jeziku hoćete. Da, i danima su svi portali i mediji pričali o influencerkama koje su prvo udomile psa, onda su tek tada, posle nekog izvesnog vremena, shvatile da nisu u mogućnosti, pa da su pročitale ovu knjigu, onda bi verovatno drugačije razmišljale. I na vreme razmišljale upravo da li uopšte i da prihvate tog psa. Je li tako, Marija? Upravo tako. Ko je to odgovorno vlasništvo? Da, nadovezala bih se na to da dosta vlasnika ne zna razliku između obučenog psa i lepo vaspitanog psa. Pas može znati, na primjer, komande da sedne, da legne, a može biti nevaspitan, da laje, grize sve po kući, zapišava i ne zna da ostane sam. Ono što je bitno jeste, bez obzira kogod bio vlasnik, da kažem budući psu, mora da zna da, znači, pas je živo stvorenje. Upravo ona priča sa početka da prosto iziskuje vreme, ljubav, negu, brigu i pre svega obuku, odnosno trening, rad sa psom. Znači, to neko zajedničko, kvalitetno uloženo vreme je najbitnije sa psom. Jer ako mi hoćemo psa, a znamo da radimo 8 sati ili 12 sati, nemamo vremena, tu je već po znakom pitanja da li smo zapravo spremni da budemo vlasnici jednog psa. I ovde je baš i to opisano, taj strah od odvajanja koji psi osjećaju, a mi toga nismo svesni, pretpostavljamo. Nismo uopšte svesni jer to je ono previše ljubavi koje može da ode u pogrešnu smeru i onda dobijamo psa koji ne može da ostane sam. Mislim, kada pričamo o toj temi, malo je šira tema, imamo, da kažemo, taj hiperattachment i imamo separaciju anksioznost. Hiperattachment, mi nemamo posledicu toga, a pas ima veliku posledicu jer generalno za nas nije uništio ništa, ali pas je bio usamljen ceo period dok nije bio tu. Možda leži na našim stvarima i tako se teši, dok separacija anksioznost je nešto gde mi imamo velike probleme kasnije kao vlasnici jer je sve uništeno po povratku u taj dom. I tu vlasnici jednostavno nisu spremni da se žrtvuju jer to, da se promeni takav vid ponašanja zahteva dosta vremena koje obično vlasnik nema. Da. I vidi, Marija, da ste izdvojili prva 3 dana kao posebno poglavlje. Zašto baš 3 dana? Je li to taj period koji je izuzetno važan kada kućni ljubimac dođe u dom? Jeste. Zapravo sad kada je bila COVID-ova situacija, najveći broj vlasnika je udomio pse. I sve to bilo lepo, 5 sati, znači svi mogu da šetaju pse i tako dalje. Međutim, problem se javio kad je prošao COVID. Većina vlasnika je krenula da radi van svog doma, da kažemo, i nije imala vremena dalje za psa. Zašto smo izdvojili prva 3 dana? Prosto da vlasnik bude upućen, onaj ko prvi put nabavlja psa, jeste da je pas odgovornost. Znači, ako on nema vremena da ga izvodi od 6 do 10 puta, a mi smo od 23 puta, onda se postavlja pitanje da li je spreman za tog psa. Druga stvar, može da se desi da vlasnik radi, da kažemo, van svog doma, ali ima nekoga kao što je, na primjer, šetač ili čuvar pasa, odnosno, i onda dođe u određeno vreme. Ali to iziskuje onda novac. Da li vlasnik ima novca da uloži, da kažemo, brigu i negu svog psa? Znači, dosta tu treba preispitati se. Da, a najbolje ćete se preispitati ukoliko pročitate moju prvu šapu, dakle knjigu. Nikola, za kraj mi vi kažite savet, s obzirom da ste vi edukatori budućih vlasnika, dobro prvo razmisliti da li smo spremni za kućnog ljubimca, a onda se i adekvatno pripremiti, jer novi život ulazi u dom. To je član porodice. Upravo to, prevencija je nešto što nam najviše može pomoći u svemu ovome, tako da prvo se edukujete šta sve dolazak psa iziskuje, koje su to sve obaveze i ne samo, da kažemo, oko psa, nego i novčane prirode i šta je sve potrebno za psa, baš ono poglavlje u knjizi gde pričamo kupite ovo, jer će vam trebati za kasnije u jednom momentu i kako da navikavate jednostavno psa. Tako da, prevencija, raspitajte se prvo i raspitajte se ako uzimate rasnog psa, raspitajte se koje su rasne karakteristike tog psa. Jer i to igra veliku ulogu kasnije. I preispitajte sebe da li ste spremni da pružite puno ljubavi, jer je to suština, je li tako, Marija? Upravo tako. Ono što bih ja dodala, znači mi se bavimo edukacijom, edukujemo buduće vlasnika i sadašnje vlasnike da bolje razumeju samog psa ili pse. Ono što je tu bitno jeste da očuvamo dobrobit pasa, znači da brinemo o njihovoj dobrobiti u tom životu sa tom porodicom i samim tim što edukujemo vlasnika mi dobijamo jednu srećnu porodicu i srećnog psa.
Da, neka to bude i poruka za kraj ovog razgovora. Dakle, moja prva šapa, idealan priručnik za sve buduće vlasnike kućnih ljubimaca. Hvala što izdvajate vreme za sve nas neodlučne, možda buduće vlasnike pasa. Hvala vam na pozivu.